Dobro večer, poštovani gledaoci, hvala vam što pratite Equilibrium TV kanal. Moj i vaš večerašnji gost jeste gospodin Vladimir Ilić, NLP trener. Gospodin Ilić, hvala vam što ste gost na mom kanalu. Hvala tebi što si me pozvao da gostujem kod tebe. I pozdrav za sve tvoje gledalce. Profe si pričao o tome da nas podmuklo truje. Sad, na koji način nas oni truju? Da li nas oni truju informacijama, pre svega? Šta misliš o tome? Pa vidi, mnogo ljudi kad kaže štrovanje misli da nas truju samo iz vazduha itd. itd. Međutim, ja kad sam rekao kod profe za trovanje, ja sam mislio upravo to što si rekao, na trovanje informacijama. Zašto? Toliko puno se plasira negativnih informacija i toliko puno se truju ljudi negativnim stvarima, da ja kao neko ko se bavi trenerskim poslom i ličnim razvojem i ajde kažemo veštinama, ozbiljnim veštinama, mogu da primetim razne stvari koje drugi ljudi ne mogu da primete, jer možda nisu, ajde kažemo, nisu u toj sferi interesovanja, ne zanima ih to i jednostavno nisu u toku. Šta se zapravo dešava sa ljudskim umom, kako ljudski um procesuira informacije, na koji način ih obrađuje, kako ih slaže i šta se onda dešava nakon toga, kako pravi unutrašnje i osjećanja i unutrašnje predstave što se tiče tih informacija. I mogu ti reći da nas truju, da, truju nas prvo negativnim vestima, truju nas raznim stvarima, jer ti danas recimo da uđeš na bilo koju društvenu mrežu, pogotovo Facebook, ti ćeš na toliko negativnih vesti naleteti, na toliko nezadovoljstva, na toliko negativnih stvari, da je to prosto neverovatno. Mislim da, ajde da kažemo, kao da neko se igra sa ljudskim umom i namerno plasira svakodnevno te negativne informacije i truje ljudima umove, tako da ljudi postaju polako zavisnici od negativnih informacija i sve što rade u toku dana jeste da traže te negativne informacije, da se time hrane i da to obrađuju i da to posle, ajde da kažemo, ispoljavaju i kanališu na neke svoje načine. I meni je žao ljudi koji su zavisnici od negativnih informacija, pošto sad nema samo zavisnost od narkotika, imaš zavisnosti od društvenih mreža, imaš zavisnosti i od negativnih informacija. Znači, ono što ti staviš u svoj mozak, šta primaš u svoj mozak, da li je to neko đubre ili je to, da se tako izrazim, ili su to neke lepe stvari, to ćeš da obrađuješ i to ćeš posle da širiš oko sebe. Tako da su, ajde kažemo, informacije kao hrana, čime ti hraniš svoj um i, ajde kažemo, posle tu hranu, kad preradiš, moraš nešto da uradiš s tom hranom. Ne može sve da ostane netaknuto, nego mora nešto i da se ispolji. Tako da vidjet ćeš danas mnogo ljudi na društvenim mrežama koji se hrane tim informacijama i koji likuju to, klikću. Ti ljudi koji prave te negativne informacije, oni žive od takvih ljudi koji se tim negativnim informacijama hrane. Jer recimo, ajde da kažemo, neko kao ko je ispunjen u životu i ko radi i ko je zadovoljan sobom i ko je, ajde da kažemo, negde pozitivan, pozitivna ličnost, zanimaju ga pozitivne stvari, on neće da klikće na te negativne stvari, jer zna da ima mnogo pametnijih stvari u životu i zna da ima mnogo boljih i korisnijih informacija da razume, nauči, čuje, vidi, oseti itd. nego da se bavi tim negativnim stvarima. Tako da ja kada sam pričao o trovanju, ja sam konkretno mislio na sve vrste trovanja informacijama. Znači, je sad moguće, može da bude da nas truju iz vazduha, može da bude sve, znači ništa nije, znam da u hrani, jednu ženu pratim na Instagramu, zove se TTJ Pure World, kod nje imaš recimo da pogledaš, evo svi tvoji gledalci, kod nje imate da pogledate ko je sve u hrani, na rafovima, u policama, u marketima, koje jedemo svakodnevno, imaš otrovne i štetne sastojke koji su jako loši za naše telo, jako loši za naš imunni sistem, koji izazivaju razne stvari. Tako da eto, na neki način postoji u hrani ti neki otrovi koji su loši i koji nisu dobri. Tako da kad pogledaš i, što bi se reklo, suma sumarum, sve ukupno da, truju nas. To je definitivno tačno. E sad, ko nas tačno truje,
I ko su ti ljudi, ja to ne znam, sumnjam, dosta ljudi zna o kome se tu radi, sad da li su oni, da li je neko drugi, ili da li oni rade za nekog, to je pitanje, ali neko nastruje, to je definitivno istina. Jozef Goebbels, ministar propagande u nacističkoj Nemačkoj, je rekao da uradimo, odnosno da oduzmemo narodu istoriju, u prvoj generaciji bit će kao rulja, a u drugoj generaciji moću s njima da manipulišem kao sa stokom. Pa koliko je njima bitna ta zaista istorija i da ljudi ne spoznaju tu istoriju? Pa vidi, znaš kako ja gledam na to? Istorija ti je učiteljica života. Da bi neko znao ko je, mora da zna svoju istoriju. Mora da zna svoje istorijske znamenitosti, mora da zna svoje istorijske vrednosti kako bi se očuvalo stanje njegovog identiteta, stanje njegovog duha. Jer mi kroz naše pretke i kroz naš DNK i kroz te istorijske događaje smo izgradili neki svoj identitet, neku svoju istoriju. Znači, ako želimo, ajde da kažemo, da vidimo ko smo mi to bili, šta se tu dešavalo, da izvučemo neke pouke iz toga, moramo se osvrnuti u prošlost, znači da bi nešto naučili. I da bi nešto mogli da znamo u budućnosti što će nam koristiti da mi živimo onako kako zamišljamo. E sad, naša prošlost ne mora uvek nužno u životu da definiše našu budućnost. Šta to znači? To znači da mi možemo u prošlosti da budemo bilo šta, ali ništa nam ne garantuje da će to definisati našu budućnost. Ali naša prošlost, ako je dobra, može da se zasniva na nekim temeljima koji su dobri i koji mogu da nam koriste u našoj budućnosti. I zbog toga je jako važno znati svoju istoriju, znati ko su ti bili preci, znati šta su ti preci radili, znati zašto su se oni borili, znati čija krv teče tvojim venama i šta nosiš u svom DNK, znači u svojim genima. Tako da poznavanje toga, ako čoveku oduzmeš to i ako mu izbrišeš to, možeš da napraviš od njega da taj čovek jednostavno ne zna ni ko je ni šta je i da bude sumanut, nesiguran, gde danas imamo puno ljudi koji su nesigurni u sebe, koji ne znaju ko su bili njihovi preci, koje ne zanima istorija, ne zanima ih ništa i koji, eto, ajde kažemo na neki način, žive od danas do sutra i ne planiraju ništa, nikakvu budućnost ili nemaju poverenja u svoju budućnost. Takvim ljudima kada vratiš ono što je u njihovoj srži, ono ko su im bili roditelji, preci, pradeda, čukundeda itd., kada im vratiš te neke vrednosti, oni onda mogu znatno da poprave sebe i da uzdignu sebe sa nekog lošeg nivoa i da se vrate na pravi put, da se vrate na neke prave staze koje će im u nekom daljem životu moći da služe kao prekretnica ili kao koren i oslonac za neke dalje stvari. Tako da ja ne volim te, kako se zove, nemačke oficire, ništa ne volim što se tiče njih. Teški sam protivnik nacizma i mislim da su oni jako loši ljudi. Znači, jako loši ljudi. Tačnije da imaju, da su imali neke jako loše namere, a to je da kontrolišu sve i da oni koji im ne odgovaraju da ih smaknu. Evo danas baš vidimo u situaciji dalje borba sa njima i dalje nije prestala borba u svetu protiv toga. Znači, sa time se ljudi danas danju bore, neće da se pokore tome i ne treba biti pokoran. A ima jedna stvar koja je jako bitna u značenju naše reči kao Srbin. Srbin na starogrčkom znači biti nepokoran. Znači nepokoran. Tako da nije slučajno zašto se mi zovemo Srbi. Nije slučajno zašto se mi zovemo Srbi i zašto imamo u sebi tu nepokornost i pred jačima i pred bilo kim. Znači da mi u sebi imamo te gene gde su naši preci bili nepokorni i eto da su oni bili pokorni, mi danas možda ne bi ni postojali kao narod i ne bi možda ni imali taj neki nacionalni identitet.
Kako gledaš na moralno stanje čovečanstva i da li smo mi možda posljednja generacija koja polako gubi ljudskost i moral? To je pitanje mnogo interesantno. Pre svega zato što šta smatramo po tim kad kažemo čovečanstvo? Ajde kažemo, mi kao ljudi, ja ne bih generalizovao, jer kada god generalizujemo ljude, nikada nismo u pravu. Zašto? Zato što su ljudi individualna bića koja u sebi poseduju različite delove i raznovrsne delove pomoću kojih funkcionišu. I kada kažemo da smo postali nemoralno društvo, ja mislim da mi nismo postali nemoralni kao društvo, već da su mediji postali nemoralni kao društvo i da se danas takav sistem vrednosti propagira na sve moguće načine kroz različite kanale, različite medijske kuće, različite spotove, muziku itd. itd. Ima tu svega. Samo što ja mislim da svaki čovjek koji želi da bude moralan, biti moralan je izbor. To nije pitanje da li si ti moralan po defaultu i po prirodi, da li si rođen takav, to je pitanje da li ti želiš u životu da slediš te principe. I neke principe možeš da slediš, neke principe ne moraš. Apsolutno niko nije dužan i obavezan da bude moralan, kao što niko nije dužan i obavezan da bude nemoralan. Po meni je to stvar izbora i po meni je to, na primjer, ti sada u svom danu imaš da izabereš da li ćeš, ne znam, poslati poruku za neko bolesno dete ili nećeš. To je po meni moralna stvar. Moralna stvar i etička stvar je po meni pomoći nekome ko je ugrožen. Zar nema lepše stvari od toga? Zar to nije moralno? Znači, nije moralno samo, ne znam, biti po pravilima nekih društvenih uverenja i biti po pravilima, po nečijim pravilima ili živjeti po nečijoj ideologiji. Ako je neko rekao da je to moral, ne mora da znači da je to moral za svakog. Moral je videti kad vidiš da neko leži na ulici, podići ga. To može da bude moral. Tako. Kad vidiš da je neko u nevolji, spasi ga, pomozi mu. To je isto moral. Ali da li će sad neka striptizeta skinuti se gola ispred TV-a i početi da pokazuje grudi i obline, mislim da to nema veze sa moralom. Mislim da to ima više veze sa društvenim prihvatanjem stvari kakve su plasirane danas i misleći da je to u trendu i da je to in i da zbog toga svi treba da se osjećaju super. Međutim, ja nemam ništa protiv takvog oblačenja, takve vrste oblačenja, to je izbor i to sve zavisi šta koga privlači u životu. Recimo, mene te stvari ne privlače, ali postoje muškarci koje takve stvari privlače. Svako od nas voli da vidi lepu ženu, koja je lepo građena, koja je lepo obučena, ali postoji tu jedna stvar koja mene jako intrigira. A ta stvar koja mene jako intrigira je koliko ta žena, bilo kako da je obučena, ima ukusa za različite stvari u svom životu, koliko je šarmantna, koliko je duhovita. Vidi, može ona da se obuče kako hoće, naravno ne da ide gola ulicu, ali ako ona posjeduje neku lepotu u svojoj duši, ako ona zna da se nosi, znači zna da se šeta sa nekim stilom, sa nekom elegancijom, onda ono šta god da obuče, njoj će to lepo da stoji. Ali ako ta žena, recimo, obuče se ono kako god, a ne zna to da nosi, njoj će to ružno da stoji. I može da stavi na sebe bilo šta. Znači, sve što staviš na sebe u životu, moraš da znaš što da nosiš i da se nosiš sa tim. I da se nosiš sa društvenim pritiskom, i da se nosiš sa okruženjem, i da se nosiš sa raznim stvarima u životu, jer vidi, ovaj sistem i ovo društvo ne trpi ljude koji su drugačiji. Evo, ti sad uradi nešto žešće, drugačije, ludačko i stavi na svoj kanal i vidjet će šta će se desiti. Razumeš? Tako da, ljudi pre svega moraju da nauče da poštuju različitosti, ali ne da te različitosti odu u neke nakaradnosti i u neke bolesne stvari, nego da to sve zadrži neki nivo dostojanstva, neki nivo harizme i neki nivo lepote. I onda je to po meni zdravo društvo.
A ako pričamo o nezdravom društvu, onda možemo danas da se pogledamo, da pogledamo ovaj, oko sebe i da vidimo puno stvari koje po meni možda su malo bolesne, po meni možda malo nisu zdrave. Ovaj, ja znam kako ću vaspitati svoje dete, to je sigurno, ja sam se edukovao za to i radio sam na sebi, učio sam o raznim stvarima, a svačija je odgovornost da, ovaj, da vaspita pre svega sebe, a onda da vidi šta njegova deca mogu od njega da nauči. Jer vidi, nije društvo krivo za stvari u kojima se sada nalazi. Krivi su, kriva je nekolicina ljudi koja je podslušala neke ljude koje nazivamo društvo. Znači, vidi, da niko nije gledao te spotove, da niko nije čitao te novine, da niko nije gledao te medije, oni bi propali. Videli bi da to ne pali i morali bi da se ugase. Je li tako? Tako je. Nego ne. Mi ljudi smo prihvatili to kao ok i evo sada, to je to. Tražili ste, gledajte. Tako da eto. Da, i nekako mi se čini, ali opet pazi, i ti, ta nekolicina ljudi koji eto diktiraju te svetske uslove i mi, ja i ti, bilo ko gledalac koji nas gleda, mi smo svi u jednoj istoj toj zajednici, razumeš? Uh-huh. E sad, oni su izašli iz te zajednice i nama daju neke uslove, a mi te uslove prihvatamo. Pa, A ko je kriv? Pa krivi smo mi što to prihvatamo. Ali krivi su i oni što su izabrali da budu zli, razumeš? Pazi, oni imaju apsolutno pravo da izaberu da budu šta god oni hoće. Oni će odgovarati za takve stvari ukoliko ima pravde i ukoliko se desi nešto što će se možda desiti. Izvini, a da li veruješ u zemaljsku pravdu? Eto, kad si već pomenuo pravdu. A verujem u pravdu. Uvek verujem u pravdu ako ima pravednih ljudi. Ako, znaš kako, istina uvek nađe put i pravda uvek nađe svoj put. Samo je pitanje vremena, kada će se to desiti. Ja sam kao mali, pa imao sam možda nekoliko godina, 5-6, shvatio jednu bitnu stvar. I sećam se toga i to mi je, ajde kažem, uverenje. To mi je uverenje koje me vodi kroz život. Da na kraju uvek pobeđuje pravda istina. I da koliko god da je bilo šta da je loše, uvek na kraju mora da pobedi, istina mora da nađe svoj put, pravda mora da nađe svoj put. Pa makar je zatrpavali, to ti je kao ona voda koju pokušavaš da utopiš, da je sakriješ zemljom, ali ne može. Kako god da je ti pokušavaš, on uvek negde izvire. Tako da ja se nosim tim, jer ja sam kao mali imao priliku da gledam dosta nepravde. I uvek sam bio na strani pravde. I uvek se pravda ta neka pobeđivala na kraju. Tako da po meni to što ne može se zaustaviti, to su jednostavno božji, kosmički, univerzumski zakoni, tako da mislim da ne može to da se zaustavi. To mora da bude. A koliko smo mi kao eto, ljudi skloni i tom pljuvanju i osuđivanju, kao što si ti rekao, ima jedna lepa biblijska da čovjek gleda ono što je spolja, a Bog gleda na srce čoveka. A mi stalno i uporno većina ljudi pljuju, ne znam, određene ljude, ono spolja, kao na osnovu fizičkog izgleda. Pa vidi, znaš koji ljudi pljuju određene ljude? Ljudi koji nemaju šta pametno da rade u životu. Znači ljudi koji žive od danas do sutra, ne rade ništa, imaju puno vremena, nezadovoljni su sobom, svojim životom i onda to svoje nezadovoljstvo prenose na druge ljudi. Ljudi nikad nisu onakvi kakvi se nama čini da jesu na prvi pogled. Mi ne možemo na prvi pogled znati nekoga, niti njegovu istoriju. Da bi mi poznavali nekoga, mi moramo da uđemo u njegovo telo, da se prikačimo na njegovu podsvest, da spojimo sve kablove sa njim i on bukvalno da bude kao otvoren kompjuter, a da mi unutra gledamo sve procese koji se dešavaju, sve informacije koje se odvijaju unutar njega i da znamo tačno celu njegovu istoriju, celu njegovu prošlost, sve što je on ikada rekao, pomisli, uče i onda na osnovu svega toga mi treba da izvučemo neki zaključak. I taj zaključak kad damo je naša samo određena perspektiva i percepcija na to što vidimo. Tako da nikada ne možemo biti u pravu šta god da kažemo i dobro ili loše za nekog čoveka, jer taj čovek ima puno delova sebe koji rade na izmeničenju.
I ja mislim da ljudi nisu ono kakvi ih mi vidimo, već ono što budimo u njima. Ono što izazivamo. E, ja mislim da su oni više to, i to je samo neki deo njih. Dakle, ako neko u tebi izaziva neke lepe stvari, ti ćeš se truditi da prema njemu pokažeš tu svoju lepotu. Ako neko u tebi izaziva neke loše stvari, ti ćeš možda pokušati da zadržiš te loše stvari i da mu ne pokažeš, ali ćeš možda to pokazati na nekom drugom. Na nekom ko to nije zaslužio, jer nešto u tebi, ajde da kažemo, ima potrebu, ima tendenciju da izađe i da se istera neka pravda ili da se istera neko nezadovoljstvo ili neka frustracija ili neka trauma koju si možda doživeo ranije itd. Tako da, kako zračiš, tako privlačiš. Ja sam to rekao i naš i otac Tade i patrijarh Pavle i svi ti veliki duhovnici i ljudi, i ja se držim toga. Znači, ja gledam da budem korektan prema svima koji su korektni prema meni. Bio sam čak dosta puta i korektan prema nekim ljudima koji nisu bili korektni prema meni, ali ja znam da sam ja ispoštovao ono što sam mogao i uradio sve što sam mogao. A ako neko vidimo da nije korektan prema nama i da, da nas ne poštuje ili da nas ne ceni na način na koji bi mi možda želeli ili koji bi nama prijao, mi uvek možemo da zapitamo sebe šta mi to radimo i da li mi radimo nešto pogrešno što nas vodi do toga. Ako primetimo da je to jednostavno do drugih ljudi i da drugi ljudi reaguju na nas po njihovoj samovolji i njihovoj želji, mi onda ili možemo da utičemo na to ili biramo da ne utičemo na to i da se okrenemo i da idemo svojim putem. Tako da, ljudi koji se bave, ajde kažemo, drugim ljudima često nemaju svoj život ili nemaju nekakvu satisfakciju u svom životu koja će ih uputiti na to da razmišljaju o svojoj budućnosti, o sebi, o svom životu i da se ne bave u životu stvarima i ljudima koji im apsolutno nisu potrebni ili informacijama koje su im nebitne za njihov život. Imamo sve veći stepen delikvencije kod mladih ljudi, pa kako ti gledaš na taj problem i kako ga rešiti? Pa vidi, ja sam kao mali bio, kao klinac bio neka vrsta delikventa zato što sam odrastao u takvom okruženju gde je bilo popularno biti delikvent. Danas ti je u našem društvu među omladinom popularno biti delikvent zato što imamo puno primera delikvencije i nemamo jasno precizne određene vrednosti u našem društvu, pre svega u našem školstvu, koje bi trebali ljudi da nauče. Jedna od stvari koju ljudi da bi prestali da budu delikventi, koje mogu da nauče, jeste upravo ovo što ja radim. To je neurolingvističko programiranje, gde će se malo više upoznati sa ljudima, sa njihovom mapom razmišljenja, kako su ljudi sklopljeni, od čega, od kakvih programa, kako ljudi reaguju različito na različite iskustva i samim tim će malo opširnije, ne malo nego mnogo više, opširnije i detaljnije upoznati druge ljude. Sva delikvencija i sav nemir kod čoveka dolazi iz toga, iz nepoznavanja ljudi, iz nepoznavanja sebe, iz nepoznavanja drugih, iz antipatije, iz neke vrste osvete, frustracije itd. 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 Kada je čovjek svestan sebe, kada je čovjek zadovoljan svojim životom, nema potrebu da napada druge ljude, nema potrebe da se delikventski ponaša, delikventski se ponašaju ljudi koji ne mogu da upravljaju svojim emocijama, ljudi koji nisu dovoljno emocionalno zreli da vladaju sobom. Što znači, da bi mi sprečili delikvenciju kod mladih, mi te ljude treba da edukujemo, mi te ljudima treba da pokažemo da postoji način i mogućnost da budemo mnogo privlačniji, mnogo bolji, mnogo drugačiji, da drugačije komuniciramo, da drugačije postupamo jedni prema drugima, da drugačije stvari izazivamo jedni drugima. I kada se te stvari, te neke vrednosti koje su bitne usade u naše društvo, ali u samom ranijem periodu, mi onda možemo očekivati drugačiju omladinu sa drugačijim vrednostima i drugačijim stavovima. Ali očigledno je da na tome niko ne radi i da se to negde, ajde kažemo, već decenijama unazad gura po tepih i da se o tome ne priča, a ne postoji, ja mislim da ne postoji ni jedna osoba u školi
koja je prošla školu, a da nije videla, doživela neku vrstu nasilja ili neku vrstu delikvencije. To je jednostavno nama usađeno da mi, ajde da kažemo, na taj način lečimo neke stvari koje žude za ljubavlju. To, znači, delikvencija je nedostatak ljubavi, nedostatak podrške, nedostatak poštovanja, nedostatak, to su sve frustracije koje se nagomilaju i odraze na neku našu strategiju ponašanja. I ako se ljudi edukuju o tome šta je emocionalna inteligencija, šta je emocionalna zrelost, šta je NLP, šta su komunikacione veštine, šta je lični razvoj, na taj način ljudi, ti ljudi kao što i ja, što sam i ja, prestaju da budu delikventi i počinju da budu, ajde kažemo, mnogo zdravije, mnogo bolje osobe. Tako da to je jedini lek. Znači, imati u školi ljude koji će objasniti deci da je delikvencija izbor i da stvari na takav način ne vode nigde, već vode samo iz problema u problem, kasnije u zatvor i ko zna gde. Tako da delikvencija nikad nije opcija, opcija su mnogo privlačnije stvari u životu. Zbog čega su sve više i više ljudi depresivni, ako znamo da je depresija kombinacija loših misli? Zbog društvenih mreža. Evo, vidi ovako. Društvene mreže su ti, ajde kažemo, broj jedan uzroci depresije. Zašto? Svaki čovjek koji je navučen na društvene mreže, po defaultu mora bar malo biti depresivan. Zašto? Zato što ti kada gledaš društvene mreže, recimo Instagram, ti sad gledaš one slike, snimke i vidiš kako ljudi žive živote kao na filmu. I ti kad pogledaš u svoju realnost, kažeš, je, bote, moj život je sranj. Ono, gdje ja živim, pogledaj ovo, vidi kako ova izgleda, vidi ovo, vidi ono, itd., itd. I onda samim tim automatski ljudi osjećaju da mnogo manje vrede u društvu, da je njihov status nizak, oni ljudi koji ne mogu da priušte sebi. Međutim, 99% tog života koji ljudi predstavljaju na Instagramu i na društvenim mrežama je lažan i daje lažnu sliku i nije uopšte racionalan i uopšte nije realan sa nekim realnim životom. Znači, ljudi na Instagramu predstavljaju različite modele ponašanja, različite modele života i to je lepo. Može da se nauči nešto iz toga. Naprimjer, Instagram može da ti također bude i motivacija. Kada vidiš da neko ima prelepu kuću sa bazenom, ti možeš da se potrudiš i da radiš baš dobro, da napraviš da imaš takvu kuću sa bazenom i eto da možeš posle da je kačeš na Instagram i da drugim budeš motivacija. Međutim, niko to ne radi i niko to ne uzima na taj način, ne prihvata takve informacije. Nego svi odmah počnu da postavljaju pitanje sebi, a da li sam ja dovoljno dobar, vidi kako ovi ljudi žive, vidi kakva je ova devojka, kad ću ja imati ovakvu ili da li će, kad ću ja voziti ovaj auto itd. i kad. I onda provode dane listajući te društvene mreže, gledajući kako drugi ljudi žive živote, pritom zanemarujući uopšte svoj sopstveni život. I ne radeći apsolutno ništa na njemu. I onda kako da ne budeš depresivan? Pa to ti je recept za depresiju. Recept za depresiju ti je nerad, zapostavljanje sebe, zapostavljanje svog života, ne radeći na sebi, ne radeći na svojim potrebama, ne zadovoljavati svoje neke potrebe, svoje želje, ne raditi ništa povodom svog života. Tako se postaje depresivan. I danas mnogo ljudi pati od depresije, mnogo ljudi kuburi sa tim zato što su se zalepili za društvene mreže i zalepili su se za neživljenje života. Jer vidi, ti danas kad prođeš ulicom i kada pogledaš mnogo ljudi, vidjet ćeš da ti ljudi mahom čačkaju telefon i da uopšte nisu prisutni. Vidjet ćeš ljude koji sede u restoranu, pričaju 2-3 minute jedno s drugim i onda uzimaju po automatizmu telefon i kreću da listaju. Kao da ima tamo nešto u tom telefonu mnogo važnije i mnogo bitnije od osobe i od realnosti koja je tu sada sa tobom. Samim tim, ljudi kada bi izračunali vreme koliko potroše na društvenim mrežama, i kada bi to vreme, koliko su do sada potrošili na društvenim mrežama, investirali to vreme u neki svoj biznis,
u neki početak svog posla, u neko znanje, u neko učenje, mi bismo danas imali totalno drugačije ljude, totalno mnogo više zadovoljnije ljude, mnogo više ispunjenije ljude. Međutim, ljudi to ne rade iz nekog razloga zato što ne veruju dovoljno u sebe. Ne kažem svi, sve ovo što pričam, znači, nije generalizacija za sve, nego kažem za većinu ljudi koji su u tome, koji žive takav način života i takav životni stil. Tako da je jako bitno za promenu depresije, bitno promeniti životni stil, trenirati neke druge stvari u toku dana, učiti kurseve. Znači, naučiš kurs kako da radiš nešto, naučiš neko znanje, kako da možeš da prodaš to znanje, naučiš nešto ili kreneš da radiš na nečemu u svom životu što će te i fizički uključiti, i mentalno, i emotivno, i izvući iz tebe najbolje. Iz tog tvog rada, iz znanja može da se rodi nešto novo i ko zna šta možeš da postaneš i šta možeš da uradiš sa svojim životom ako to budeš radio. A ako radiš ovu drugu priču, onda ti depresija ne gine. Šta da se radi? To je to. Kako čovjek da bude bolji u komunikaciji? Kako čovjek da bude bolji u komunikaciji? To je isto dobro pitanje. Sve zavisi šta znači biti bolji u komunikaciji. Bolji u odnosu na šta? Bolji od koga ili bolji za sebe, da li bolji prema sebi ili bolji prema drugima, pošto mi imamo dve vrste komunikacije. Imamo internu komunikaciju koju govorimo sami sebi svakog dana, ono što mi kažemo sebi, to je naša interna komunikacija. Imamo eksternu ili spoljašnju komunikaciju koju upućujemo drugim ljudima. Imamo također i verbalnu i neverbalnu komunikaciju, znači imamo nekoliko vrsta komunikacije. Biti bolji u komunikaciji znači napredovati u tom nekom načinu razmišljanja. Zašto? Naš način razmišljanja se automatski prebacuje na našu komunikaciju, sagledava slika naše komunikacije, sagledava i označava sliku našeg razmišljanja. I da bi čovjek bio u komunikaciji bolji, potrebno je, ajde kažemo između ostalog, da nauči NLP. NLP je meni jako pomogao da postanem mnogo bolji i efikasniji u komunikaciji, zato što u NLP-u imate 100 tehnika samo komunikacije, znači ima puno tehnika. I da bi čovjek postao bolji u komunikaciji, potrebno je da krene da se edukuje, da krene da uči o komunikaciji. Također jako je bitno da promeni ta svoja neka uverenja. Zašto? Uverenja se odražavaju na našu komunikaciju. Mi pričamo ono u što verujemo. Ono u što ne verujemo, ne težimo da toliko pričamo o tome. Pričamo o stvarima koje su nam važne, pričamo o stvarima o kojima razmišljamo. Znači, da bi se promenila naša komunikacija, potrebno je da se promeni naš način razmišljenja i potrebno je da se promene reči koje izgovaramo. Ako samo promenimo reči koje izgovaramo, može se promeniti i naš način razmišljenja. Znači, ako prestanemo da govorimo reči koje su toksične, reči koje nam oduzimaju energiju, reči koje nas vode u oskudicu, koje označavaju nemoć ili da smo nemoćni ili nesposobni itd. Ako promenimo takve vrste reči u neke realnije, u neke bolje, u neke optimističnije, u neke reči koje za nas imaju neko mnogo jače i važno značenje, može se desiti da se promeni mnogo toga u našem životu. Tako da dosta stvari kreće od naše komunikacije i komunikacija je nešto što zaista treba da se nauči i u školi, među omladinom, kad već pričamo o delikvenciji, takvim tim stvarima, i generalno ljudi koji rade u javnom sektoru i u sistemu i u politici itd. Ja kao neko ko se bavim komunikacijom viđao sam mnogo, ajde kažemo, stručnih ljudi, ali komunikaciono ne baš sposobnih i ne baš veštih da kažu nešto na pravi način. Komunikacija je kao oružje. Mi sa komunikacijom imamo moć da ubijemo nekog, a imamo moć i nekoga da izlečemo. I to treba zaista shvatiti ozbiljno. Kad kažem reč komunikacija, to ima veliku težinu. Zaista veliku težinu. Jer znaš koliko su reči znaju da budu teške. Kad neko kaže ovo teške reči i ovo i ono. Znači, reči su oružje. E sad, na nama je kako ćemo to oružje da koristimo. Zašto? To oružje je alat za naš život. Mi gdje god da odemo,
šta god da radimo u našem životu, koristimo komunikaciju. Znači, komunikacija je prvi osnovni alat bivstvovanja na ovoj planeti i u ovom životu. Sve kreće od naše komunikacije. Ja ne mogu ljudima da dočaram koliko je to važan segment rada na tome. Vidi, druže, ako ne radiš na svojoj komunikaciji, ako nisi, ako ne znaš komunikaciju, ne znaš da komuniciraš, imaćeš mnogo problema u životu. To je sigurno. Znači, ja garantujem, mogu da potpišem, zato što znam šta radi komunikacija. Ako samo naučiš neke stvari iz komunikacije, recimo od mene, možeš da promeniš svoj život. Ja imam iza sebe hiljade klijenata sa kojima sam radio baš taj segment komunikacije, koji su, ne znam, da ti ne pričam, ispašće da se hvalim, nemam običaj da se hvalim, ali koji su promenili drastično svoj život od pozicije na poslu gde su bili, ne znam, niko ih ništa nije pitao na tom poslu, da su postali neko i nešto u toj firmi. I u javnim ustanovama i ovako. Radio sam i sa advokatima, i sa menadžerima, i sa portfolio menadžerima u bankama, i sa zamenicima direktora, i sa direktorima. I veruj mi da samo neki delovi kada se promene u komunikaciji, čovek može drastično da promeni svoj život. Jer čovek nije svestan šta priča. Dosta stvari, 95% stvari čovek koje priča, priča nesvestno. Samo 5 stvari koje izgovara, ajde kažem, uključuje da neku svesnu pažnju na ono što radi. Dosta toga funkcioniše nesvesno. Kada osvestimo to što funkcioniše nesvesno i kada počnemo da promatramo naše reči i da promatramo naš način razmišljenja i kada osvestimo te neke stvari, onda možemo da ih menjamo i onda kada ih promenimo, to se odražava na naš celokupan život. Tako da je komunikacija broj jedan, šta bi ljudi trebali prvo da nauče u životu. Prvo komunikaciju, pa onda sve ostalo. Kada bi imao mogućnost da vratiš vreme unazad, da li bi promenio nešto u tvom životu ili bi promenio nešto u okolnostima? Svetskim ili? Pa vidi, sigurno je da bi mogao da menjam dosta toga. Međutim, ako ja to nisam promenio, ako ja to ne mogu sada da promenim, u prošlosti, u svom životu, mogu da promenim način sagledavanja na tu svoju prošlost. I mogu da promenim način gledišta na stvari koje su se dogodile u moje prošlosti. I takođe to kada se promeni, isto je kao da si ih promenio prošlost. Zato što to dobija za tebe drugačije značenje i drugačiji pogled na to. I onda ti sam postaješ drugačiji i tvoj odnos prema tome se menja. Tako da uz pomoć NLP-a, ovo se baš konkretno uči i na NLP-u, uči se da se promeni u svoje prošlosti način i odnos sagledavanja stvari. I kada se izvuku pouke iz lekcije iz toga, ti onda vidiš da je dobro što je se to desilo i da je dobro što su se desile te neke stvari u tvojoj prošlosti koje su ti smetale, jer su te one dovele danas do toga da ti budeš drugačiji, da budeš bolji, da budeš uspešniji i da ti su te stvari samo koristile na tvom putu. Kako čovek da bude pun samopouzdanja? Na šta da obrati pažnju? Vidimo, većina ljudi danas, nažalost, imaju manjak samopouzdanja. Pa jeste, da, to je istina. Ljudi imaju manjak samopouzdanja, dosta ljudi imaju manjak samopouzdanja. Vidi, samopouzdanje potiče iz slike o sebi. Znači, kakvu sliku imaš o sebi, tu sliku reflektuješ na društvo oko sebe i ta slika utiče na tvoje samopouzdanje. Ja imam kurs, recimo, za menjanje slike o sebi i baš za samopouzdanje, gde učim ljude kako da transformišu svoju ličnost. Imam samo, autor sam programa Mindset pobednika, koji je pratilo 1000 ljudi u mojoj jednoj grupi, sada prodajem taj program i u prodaji, i mogu ga ljudi na Patreonu, kod mene na mom Patreon nalogu, koji mogu naći putem mog YouTube-a, naručiti, košta nešto simbolično. Znači, imaš tehnike, imaš pristupe kako da poboljšaš svoj odnos prema sebi, svoju sliku o sebi, svoje samopouzdanje, svoju komunikaciju itd. itd. Sve se to uči kod mene na mojim kursevima. Dakle, slika o sebi kada se promeni,
Znači, prvo šta čovjek treba da uradi jeste da promeni svoj stav prema sebi. Jer od njegovog stava prema sebi i od onoga kako on vidi sebe, to će uticati na njegov nivo samopouzdanja. I to će uticati također na njegov život. Zašto? Jer njegovo samopouzdanje u raznim situacijama i oblastima njegovog života će uticati na njegov rezultat. Tako da, sve potiče od nas. Znači, ako mi znamo da promenimo unutar sebe te neke stvari koje nas čine nesigurnima, te neke slike u kojima mi vidimo sebe kao neke ljude, nepoznate ili ovakve ili onakve, ako mi znamo da napravimo tu sliku unutar sebe na pravi način, da nas to privlači, da budemo srećni povodom sebe, da volimo sebe, da poštujemo sebe, da izlazi iz nas nešto najbolje, da iz nas teče zlato. To će se odraziti automatski na naš celokupan život i na naše samopouzdanje. Tako da, prva stvar koju čovjek treba da promeni da bi imao samopouzdanje jeste da promeni sliku o sebi. Jer to se reflektuje i na njegov odnos i na ljude koji ga vide i na ljudi, kako će se ljudi odnositi prema njemu, također zavisi od toga kako on vidi sebe i kako se postavlja u određenim situacijama i na koji način zna da zrači. Također, te neke stvari koje mi imamo u sebi se automatski reflektuju na našu energiju. Znači, mi možemo samopouzdanje ili nivo samopouzdanja da promenimo u jednom trenutku, promenići samo svoju fiziologiju. Ako sad se ispraviš, kreneš da dišeš duboko, opustiš se, ispraviš glavu, pogledaš napred, vidjet ćeš da automatski imaš drugačije samopouzdanje. Drugačije vibriraš, drugačije hodaš, drugačije razmišljaš. Znači, ajde kažemo, prvi osnovni korak je da promeniš svoju fiziologiju. Kada promeniš svoju fiziologiju, tada se menja tvoje emotivno stanje. Kada se promeni tvoje emotivno stanje, tada se menja i tvoje misli. Znači, menja se priča koju ti vrtiš unutar sebe. Ljudi imaju, stalno pričaju sebi unutar sebe neku priču. To može da bude priča ja sam pobednik, a može da bude priča ja sam gubitnik, ja uvek gubim, ja stalno se meni nešto izjalovi, stalno ja nemam sreće, itd., itd. To su priče koje dosta ljudi ponavlja sebi. I onda te priče postaju njihova realnost, njihova istina. Oni žive tako i takve i u skladu sa tim se postavljaju i situacije u njihovom životu. E, kada se promeni ta priča, znači ja... Znači, prvo promenimo fiziologiju, promenimo emociju, menja se priča, misli koje mislimo. Samim tim, kada se promeni misli, priča, itd., menja se naš život. Znači, promeniš fiziologiju, menja se emocija, promeni emociju, menjaju se misli, promenom misli, menja se naš život i menja se naš rezultat u našem životu. Ajde kažemo, to je jedna formula koju ja učim ljude na svojim kursima i to je mnogo detaljnije nego sad ti pričam samo ugrubo, jer nemamo toliko vremena da pokažem sve to što umem, ali ulazi se u detalje, u mnogo velike detalje i uče se i tehnike i stvari kako se to menja. Tako da kada krenu samo ti mali detalji unutar nas da se menjaju, menja se automatski i naš rezultat, a takođe menja se i naša destinacija na koju smo krenuli i na koje želimo da budemo. Da li različitosti u karakteru i pogledu na život mogu biti most za dobar brak ili je za brak najbitnije kad muž i žena dele istu ideologiju? To je dobro pitanje. To je pitanje za baš razmisliti. Različitosti u karakteru svakom moraju da postoje. I one moraju da se poštuju. E sad, pitanje je koliko ljudi vole slične sebi. Ljudi ne vole ljude koji su preterano različiti od njih zato što misle da im nepoznatosti nisu toliko bliske u odnosu na ljude koji su im poznati i koji imaju sličnosti. I mozak je tako naučen da se plaši nepoznatih stvari. Stvari koje nisu poznate i stvari koje nisu svakome. Kada ti upoznaš nekoga ko je drugačiji od tebe i ko je različit, ti možeš, imaš dva izbora. Ili da te ta osoba ne zanima, ili da budeš radoznao i da pokušaš da saznaš šta se krije u toj osobi, pa onda
možda pronađeš neke sličnosti sa tom osobom. Ja na mojim kursevima o dejtingu i muško-ženskim odnosima učim takve stvari ljude na kako zaista da budeš radoznao i da upoznaš zaista osobu kakva ona zaista u svojoj suštini jest i kako sa tom osobom da izgradiš dobar i kvalitetan odnos. Da li su različitosti most za dobar brak, ne bih rekao, a ako jesu, pitanje je kakve su te različitosti i koliko se zaista ljudi razlikuju. Ako su različite vrednosti, to sigurno neće odvesti ljude. Ako su različita verovanja, takođe neće odvesti ljude ka bliskosti. Jer zašto? Most poverenja i harmonije stvara se sa sličnošću, ne stvara se sa različitošću. I recept za dobar brak bi prvo po meni bio da naučiš da slušaš drugu osobu. Onda da budeš radozna, da skloniš predrasude iz života i da svoju prošlost ili neke stvari koje su ti se desile ne projektuješ na svog partnera ili na svoju buduću osobu sa kojom želiš da budeš. Već da pustiš da stvari idu svojim tokom i da zaista želiš da upoznaš nekoga bez maske onako kakav on zaista jeste. A ne da recimo stavljaš etikete na ljude, da ih mrziš zato što su različiti ili da govoriš o njima loše samo zato eto što nisu isti kao ti. Znači, treba znati da poštuješ tuđe različitosti. E sada, što se tiče ideologije, zavisi kakve ideologije. Ja nisam pristalica nikakve ideologije zato što smatram da nijedna ideologija ne može da bude previše korisna, već da više štete ima nego koristi. Zašto? Mi kada sledimo nečiju ideologiju u životu, mi gubimo svoje sopstvo. Mi prestajemo da budemo mi, prestajemo da budemo autentični. Nečija ideologija je nečija ideologija, to nije naša ideologija. Mi treba da stvorimo svoju neku filozofiju, životni stav i nešto što će nas u životu voditi do naše autentičnosti, da mi budemo ono što jesmo. A kako da budemo ono što jesmo ako zastupamo nečiju ideologiju? Je li tako? Znači, gubi se ta srž autentičnosti kod ljudi, jer mi smo svi stvoreni da budemo autentični, mi nismo stvoreni da budemo nečije kopije, da budemo nečiji preslikači, da nečija uverenja govorimo kao svoja i da sledimo nečiju ideologiju. Mi smo stvoreni da mi kreiramo i da budemo mi, a ne da budemo neko drugi. Tako da nisam pristalica ničije ideologije, ali se slažem da u braku moraju da postoji zajednički neki interesi i zajedničke neke ambicije, da i muž i žena teže ka nekim sličnim stvarima da bi taj brak opstao. Ukoliko nema toga, ukoliko ti hoćeš recimo ti hoćeš na basket, a ja hoću na fudbal, ti hoćeš u pozorište, ja hoću u bioskop, ili onda mora čovjek dosta da ima istrpljenja i poštovanja druge osobe i da popriča sa tom osobom, razumeš? I da objasni toj osobi, da kaže, vidi, ja ako danas ne odem u bioskop, ti ćeš pored sebe imati jednog nezadovoljnog čoveka koji će to prećutati i koji će sutra tebi to vratiti. Kad budeš htela da ideš kod drugarica, taj čovjek će ti reći, pa vidi, lutko, nisam ni ja išao u bioskop, tako da, znaš, treba da čuvamo dete, treba ovo, treba da ono. Ili koji će ti vratiti na neki drugačiji način zato što je on nezadovoljan. Tako da ne treba nikome ograničavati nešto što, ali treba pronaći, ajde da kažemo, da se vi uklapate. Ne možete se uklapati u svemu, ali bar nešto da imate neki lep odnos poštovanja, da razumete šta je namera te osobe, da razumete šta ta osoba želi, šta je njena krajnja namera, i da nađete jedno drugo u tome da vi možete da uživate zajedno. Ne mora zajedno, možete i razdvojeno, ali da svako ima svoje. Jako je bitno i da svako ima svoje pored vašeg zajedničkog života. Jer ako ste vi po ceo dan zajedno i težite ka istim stvarima, vi možete da se pogubite u to.
Znači, morate da imate nešto, neki svoj život, neke svoje stvari van vašeg zajedničkog života da biste bili srećni i ispunjeni. Jer ako to nemate, onda znaš kako, dva psa u istom kavezu koji su po 24 sata zajedno, ne može da bude dobro, nikako, brate. Nikad. Da, eto, znamo i u svetskim razmjenama, recimo, da 50% savremenih brakova se raspada. Pa da li zapravo i tih raspad i tih brakova je povezan sa, recimo, kompromisom, pošto ljudi ne žele da prave kompromis u braku? Pa jeste, da. Svako vuče na svoju stranu, to je problem. Svako gleda da povuče na svoju stranu što više može, pritom zanemarujući onu drugu stranu. Ili ne pitajući uopšte onu drugu stranu šta ona želi, nego daj samo ja da navučem na moju, pa baš me briga šta bude, bude. Sad, kompromis treba da bude u svemu, ali za kompromis je uvek potrebno dvoje ljudi. Za svađu je potrebno uvek dvoje ljudi. Za dobar život zajednički je potrebno dvoje ljudi. Ja imam malo drugačije stavove po tom principu kada se tiču odnosa i življenja dvoje ljudi. Ja ne mislim, recimo, da je muškarcu potrebna žena da bi bio uspešan u životu. Ja to uopšte ne mislim. Ja čak mislim da neka žena može više da mu smeta u njegovom životu i da ga odvuče od njegovih ciljeva nego da ga povede ka njegovim ciljima. Ima žena sa kojima zaista možeš da napreduješ i da uspeš itd. Ali ti da bi našao takvu ženu, imao kvalitetnu ženu pored sebe, ti moraš da budeš kvalitetan. Tako da i kada se spoje dva kvaliteta, mora da postoje neki kompromis, jer bez obzira ako je dvoje kvalitetnih ljudi, a ako ne mogu da nađu kompromis između sebe, onda ti njihovi kvaliteti idu u neki drugi plan i padaju u vodu. Tako da po meni je jako bitno da imaš pored sebe, ako već planiraš da živiš sa nekim, pored sebe nekoga ko je sličan tebi, ko zna da razume i tvoje mane i tvoje vrline i ko zna da te voli i prihvati onako kakav ti jesi. Jer ako osoba negira neke delove tebe i hoće samo onu lepu stranu, a dosta ljudi je danas gleda samo kroz tu prizmu, hoće sve najbolje od drugog, ali nisu spremni onu tamniju ili onu drugu stranu da prihvate kod drugih ljudi, tu dolazi do razlaza i tu dolazi do nekakvog razilaženja i što se tiče interesnoj sferi i što se tiče ovako kao ljudi. Ljudi neće da prihvate, ne svi, kažem, dosta ljudi neće da prihvati ljude kakvi oni jesu zapravo. Ili ih idealizuju ili ih spuštaju, ili razmišljaju njima na totalno neki deseti način. Međutim, da bi imao dobar odnos i dobar brak, zaista treba da prihvatiš nekoga onakav kakav jeste, pa čak i kada je on, sačuvaj Bože. A svi mi znamo da budemo ponekad sačuvaj Bože. To je jednostavno deo života, to ne može da se izbriše. Znači, moramo nekad, ne možemo uvek da budemo lepi, pozitivni, srećni. Moramo nekad biti i tužni, i nervozni, i pod stresom, itd. Život je, znači, i lepo i ružno. Nije život samo lepo, kao što nije život ni samo ružno. Znači, mora da bude oba. E sad, sve zavisi koliko se mi u ta oba snađemo jedno sa drugim. To je srž, to je poenta. Koliko mi znamo i to i lepo i ružno da nam bude okej. A za to treba imati dosta strpljenja i dosta tolerancije. Kako gledaš kao NLP trener na političare, može li do njih doći neki savjet vezano za ono čime se ti baviš i da li su možda političari dobri NLP učenici? Pa ja iskreno ti kažem, nisam imao prilike da radim sa političarima. Mislim da dosta političara ne zna NLP, da su možda učeni na nekim kursevima ili tako to. Znam da neki ljudi znaju i to znam da provalim kada pričaju da li koriste NLP ili ne koriste. Da li koriste te neke sugestije i obrasce itd. Dosta njih koristi. Uglavnom to koriste uspešni političar. Mislim, političari koji, šta znači uspešan političar, i to sad možemo da pričamo dosta o tome, znaš na šta mislim. Ne mislim na političara koji uspešno zna da ukrade, već na političara koji ima iza sebe
ajde kažemo, neku prošlost koja može da se pohvali, ali takvi su zaista retki. Da, izvini samo ovo, da te pitam, da, kad sam te pitao vezano za političari i ta NLP, mislim na njihovu vrstu komunikacije i odnose prema medijima i prema ljudima uopšte generalno. Pa generalno, vidi, svaki ozbiljan političar u svetu ima svog profesionalnog NLP trenera. Svaki profesor. Tony Robbins, recimo, ako si čuo za njega, za Tony Robbinsa, Tony Robbins ti je jedan od najboljih NLP trenera na svetu. On je bio koč i Obami, i Trumpu, i mnogim, McGregoru, mnogim poznatim ličnostima. I zaista se videla promjena na tim ljudima nakon Tonyjevog rada. Zaista se videla pozitivna promjena nakon njegovog rada. Tako da svaki ozbiljan političar mora da ima nekog trenera i mentora i edukatora koji će da ga nauči nekim stvarima koje, kako bih to rekao, koje su bitne, koje moraju da se znaju. Znači, komunikacija je nešto čime političar, to političko zanimanje, mada po meni to nije zanimanje, to je po meni više, ajde kažemo, neka titula ili šta da kažem, znaš, nije mi isto političar i ministar poljoprivrede. Mislim, ministar poljoprivrede može biti političar, ali on je neko ko valjda bi trebao da zna poljoprivredu, ne da bude političar. Po meni, šta ima političar da bude ministar sporta? Valjda treba sportista da bude ministar sporta, a poljoprivrede valjda treba da bude čovjek koji je uspešan poljoprivrednik, ekonomija uspešan ekonomista. Mislim, ne neki političar koji nema veze sa ekonomijom. Razumeš? Ili koji je imao samo ekonomiju na fakultetu, ali nikad u životu se nije bavio ekonomijom. Tu se meni, ajde kažemo, mešaju neki konci. To mi nije, taj deo mi nije jasan kako to, znaš. Ali dobro, to se tako dešava i šta radimo. Ali uglavnom političari treba da znaju komunikacijne veštine, treba da znaju postulate, neke osnove iz NLP-a, također treba da znaju kako da upravljaju svojim emocijama i svojim stanjima. Dosta političara to ne zna. Ja viđem na sceni kako političari lako ispadnu iz tog nekog koloseka emotivnog i naprave od sebe nešto što nisu, izduvaju se, kažu svašta i onda verovatno ja mislim da oni kad dođu kući se kaju što su to rekli i kažu ba šta mi ovo trebalo, možda sam ostavio ovakav utisak, onakav utisak itd. itd. Možda sam trebao ovako, onako i sad je to sve hiljade nekih pitanja i podpitanja u njihovoj glavi, ali mislim da iz NLP-a oni zaista mogu da nauče mnogo. Samim tim i ljudi kada bi učili NLP i sve ove veštine bi znali kako da prepoznaju pravog političara, kako da prepoznaju onog lošeg političara, dobrog političara i kako da se odupru manipulaciji takođe. Zato što manipulacijom koje se služe razni političari može da bude zaista zeznuta za ljude koji tu manipulaciju prihvataju kao neki nešto bez preispitivanja i bez neke racionalizacije. Tako da manipulacija je svuda prisutna. Znači, pogotovo u politici, to svi znamo, to nije tabu tema, to zna i malo dete koje gleda televizor. Ja ne gledam televizor, meni televizor ne treba, ali mislim da ljudi koji su na TV ekranima moraju dosta računa da povedu o svoj komunikaciji. Ne insinuiram ovde ni na koga direktno, nego zaista ne samo političari, lekari takođe, lekari. Onda školski radnici, prosvetni radnici, vaspitači, tu tek treba NLP. Znaš koliko tu treba NLP? Tu treba više nego u politici, veruj mi. Te stvari kada se nauče, ove stvari koje mi učimo, zaista znaju da budu jako dobre i jako interesantne. I zaista znaju da promene i način gledanja na stvari i način komunikacije. I mogu da odvedu samo da postanemo bolji ljudi. Eto, ne u neke loše stvari, nego baš u dobre stvari. Vladimire, veliko ti hvala na ovom intervju. Bilo je veliko zadovoljstvo pričati sa tobom. Hvala tebi, druže. Pozdrav za tebe i za sve tvoje gledalce.